To što je najznačajnije, to što, da kažem, u zadnjih desetak dana je obeležilo funkcionisanje i rad regionalne sanitarne deponije je sledeće. Prvo, mi završavamo definitivno drugu fazu izgradnje linije za sekundnu separaciju koja podrazumeva halu, pratiće platoe. To smo završili, vidjet ćete, vi ste sada, vidjet ćete sami kako, na koji način to sada izgleda. U toku je, da kažem, pripremi, očekuje se ovih dana da bude raspisana javna nabavka za treću fazu, čija je predložarska vrednost negde 137 miliona sa PDV-om i ishodno, kao što par puta kažemo, ne da očekujemo, nego ta je naša obaveza do 31.12.2000 ove godine imamo probni rad, znači puštenu liniju za sekundnu separaciju koja je kompatibilna sa primarnom selekcijom. Mislim da u narednih par dana imat ćemo konkretne informacije za primarnu selekciju, kako i na koji način se priprema taj ugovor gde Pirot treba da dobije negde oko 780.000 eura u tom delu. Tako da je to naznačajno i za nas što je značajno, koje sam ja i izneo na kolegijumu, da vrlo intenzivno radimo na realizaciju projekta Reciklirajmo za Pirot. Znači, sada radimo PET ambalažu, počeli smo i polako pripremamo za kartonsku ambalažu, marmilo, staledom, sve, da ne ulazimo u te detalje, imat ćemo tu informaciju desetak dana i, da kažem, partneri smo vrlo ozbiljno oko zamene javno-privatnog partnerstva, koje se realizuje zamena javne rasvete, primamo stare svetiljke, recikliraju se, odvajaju se za sekundu separaciju sirovinu, tako da je i to dobar primer. Dobar primer je i to što radimo, što nam je gradsko veće ustupilo da celokupno nam, da kažem, ne otpad, ali to što ima svoju vrednost iz rekonstrukcije zgrade bolnice bude skladišteno kod nas, mi to pripremamo, separiramo i na kraju bit će to realizovano. Iz tih sredstava koje se ostvare imamo obavezu po preporuci gradskog veća da obezbedimo donaciju bolnici, da li je to kupovina određenog aparata koji je neophodan za sve građane koji gravitiraju prema bolnici. Znači, otprilike to su te aktivnosti u kom delu i za nas je vrlo značajno da ta koordinacija, gradska uprava, sinergija gradska uprava, gde mi realizujemo politiku grada u toj oblasti kao jedan od učesnika u oblasti upravljanja otpadom, bude stalno ta komunikacija i taj kolegijum iza mene kao direktor ima operativnu vrednost jer dobijamo, podnosimo izveštaj i dobijamo, da kažem, ajde uslovno, nove zadatke u realizaciji određenih programa i planova koji se vezu u upravljanju otpadom.